Ima ovdje nekih džentlmena, a? O da, ima takvih. Pazi kičma, evo ja ću, on je invalid. Kakav invalid, na ovom poslu nema invalida. Vi ste umetnik ili ste samo inspiracija drugima? Ja jesam umetnik, ali sam pre svega revolucionar. Mnogi su me slikali, ali nikako da uhvate moju idejnost, moju misaonost. A, da je tu jedan Picasso. Umetniče, mir! Nemo da te sad ovdje pljesnem. Ja sam samo hteo da vidim da li mi te sise zlo ili dobro misle. Hoću da se pogodimo. Otvoreno ću ti reći. Ako si ti umetnik, ja sam, to moraš da znaš šta znači teftonka. Kod nas je mera u krevetu 9 puta. Ako to možeš da ispuniš, onda si moj tip. Dakle? 9 puta. Pa i ja sam teftonac.